Male priče. Vuk i trka robota. Bilo je sunčano popodne i Vuk se igrao u dvorištu sa svojim autićima. Vrum, vrum, vikao je dok je pomerao crveni autić po travi. Odjednom je čuo graju sa ulice. Šta se to tamo dešava? Radoznalo je upitao. Brzo je otrčao do kapije. Na ulici su bili poređani automobili. Žuti, zeleni, crveni. Sijali su se na suncu i delovali jako brzo. Pored Vuka je stajao njegov drugar Luka. Luka, šta se ovdje dešava? Upita Vuk. To je trka robota, uzviknu Luka uzbuđeno. Odjednom, paf, pored svakog automobila pojavio se robot. Bili su visoki, snažni i šareni, kao iz crtaća. Vuk se oduševio. Navijaću za zeleni auto i plavog robota. Plavi robot mu se smiješio i mahnuo. Vrum, trka je počela. Automobili su jurili ulicom. Vuk je skakao i navijao iz sve snage. Trka je trajala 10 minuta. Bilo je uzbudljivo. Svi su se trudili da pobede. Zeleni auto je bio sve brži i brži. I pobeda! Plavi robot i zeleni auto su prvi stigli do cilja. Jej! Vikao je Vuk i skakao od sreće. Plavi robot je prišao Vuku. Hvala ti što si navijao za mene, rekao je i pružio metalnu šaku. Ali onda... Vuče, vreme je za vrtić. Vuk otvori oči. Bio je u svom krevetu. Pored njega je stajala nasmejana mama. Dobro jutro, Vuče, rekla je mama. Mama, kakav sjajan san! Upoznao sam robota!